Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večerašnju emisiju ćemo posvetiti uglavnom Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom koji je bio 3. decembra, koji se svake godine zapravo obeležava 3. decembra. Govorit ćemo malo o tome u kakvom su položaju osobe sa invaliditetom danas u odnosu na neki period pre 2012. godine, a moja gošća večeras će nam ispričati i njenu tešku životnu priču. Čućete o čemu se radi u toku emisije. Moja gošća večeras, Gordana Ljubičić, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče i ja sam veoma zahvalna što sam pozvala svoju emisiju i verujem da sam ponosna. Ja da vam se zahvalim što ste pristali da govorite za našu televiziju, jer rekli ste da je vreme da se prosto čuje glas žena koje su žrtve nasilja. To ćemo naravno govoriti posle ovog prvog dela emisije koji se odnosi na Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, a i vi ste, nažalost, član, je li tako, udruženja osoba sa invaliditetom, a to ste postali, nažalost, zahvaljujući tome što vam se dogodilo. Jeste. Evo, odmah da kažemo, vi ste bili primljeni lepo kod predsjednika Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije. Palati Srbije, da. Da, i pa evo da kažemo kako je bilo, eto, malo atmosfera. Da, bilo je, prvo da vam kažem da je to čast jedna za nas. Inače, govorim u ime svih osoba sa invaliditetom. Treći dan je, znači, inače Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. 10 godina se već obeležava. Mi smo imali jedno prikladno lepo veče 3. decembra u Sava centru. Uze, znači, kulturno-umetički program i svečanu večeru. Sutradan nas je 4. decembra primio, inače, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić pod njegovim pokroviteljstvom. Ja taj utisak, da vam objasnim, ja to ne mogu ni da vam dočaram, ja to ne mogu ni da vam ispričam, to treba videti. Znači, sve one osobe sa invaliditetom uopšte i taj prijem jednostavno tamo i ta ozarena lica, pogotovo naši paraolimpijci i onda sva udruženja i, na primjer, kada sam videla da je svaki predsjednik opštine došao sa svojim udruženjem iz cele Srbije, da li je to udruženje slepih, slabovidi, da li je to udruženje paraplegičara, kvadriplegičara, znači sve to i onda, znači, čak i, mislim, i ujedno i moje udruženje, da sam ja u upravnom odboru tog udruženja, to je udruženje osoba Ada Čukarica, znači sa osobe sa... Opština Čukarica u Beogradu, da? Tako jeste. Udruženje Ada Čukarica, to okuplja osobe sa paraplegijom, kvadriplegijom i inače i ostale osobe, znači sa svakim vidom invaliditeta. I onda smo mi, znači ja sa mojim predsjednikom, bili smo pozvani i verujem da je bila čast tome, što vičem stalno čast, jer čast je, ali više nismo se osjećali kao građani trećeg reda. Jer s obzirom da sam ja već 10 godina invalid, a moje udruženje postoji od 2009. godine, gde se mi maksimalno, znači, zalažemo za ostvarivanje tih prava osoba sa invaliditetom, jer pre 2012. dok nije došla, na primjer, Srpska napredna stranka na vlast, mi smo bili nekako treći red, tako da kažem. U programu Srpske napredne stranke i pre nego što došla na vlast je zapravo bio jedan poseban deo posvećen upravo osobama sa invaliditetom, gde je rečeno da će se o njima voditi posebno računa i da će im se život znatno olakšati, što sada i vidimo u praksi da je to moguće. Jeste, znači, ali vremenom, znači, išlo se, znači, korak po korak, ali se ostvario, verujte, taj korak i onda, što kaže, više se posvećuje, više su dali posvete, znači, nama, s obzirom da nebitno ako sam ja invalid, nema veze, ili vidni invalid, ili on u kolicima, ili ovaj bez ruke, ili sam ja ovako sa pola života, razumete ono u sebi, 80% invalida je maksimalno, znači, visoko obrazovano, znači, veliki doprinos možemo u društvu da donesemo. Među nama ima doktora nauka, znači od doktora nauka do samih pisaca. Evo, na primjer, u mom udruženju moj predsjednik predivno peva, pa onda imamo divnog jednog Savu Božića koji piše svoje pesme, znači, koji fenomenalno slika, znači, uopšte, znači, taj dug jednostavno društvo i osjećamo se jednostavno da više nismo kao pre 2012. građani trećeg reda, gde smo bili u velikoj diskriminaciji uopšte. I šta je to vama nedostajalo, kad kažete pre 2012. imali ste zahteve, šta je sada to što vi imate, a niste imali? Naprimjer, jako puno nam je, znači, nedostajalo prvenstveno. Ja mogu da se zahvalim, znači, u ime svih invalida, znači, u ime, znači, lično moje prvenstveno gradskom saobraćajnom preduzeću, znači, Beograd.
uspeli smo svi zajednički snagama, znači sa Vladom Republike Srbije i uopšte, znači sa lokalnim samoupravama, to da imamo autobuse koji sa onim niskim platformama, a pre toga, pre 2012. znači uopšte od kad sam ja postala invalid je bilo, ja se sećam samo jedne scene, znači gde brat gura sestru u kolicima, gde stoji na Mostaru u Beogradu, gde neće da se pomere da bi ona mogla da prođe kolicima samo tuđe, a međutim već sad to jako drugačije. Sada čak i koji se voze autobusom, pomere se, čak i pomognu vozaču koji izađe da bi otključio, da bi spustio tu rampu, da bi ušao, znači naša osoba sa invaliditetom, čak i pomognu maksimalno, znači i putnici toga autobusa. Kako smo i čuli taj dan u palati, da je teško biti invalid, ali da je lakše, da je lako biti u Beogradu i u Srbiji danas prosto osoba sa invaliditetom, jer je život znatno olakšan. Jeste, imamo mnogo veće pristupe, znači uređene su maksimalno, znači rampe, gde god je to moglo, spušteni ivičnjaci, gde god je to moglo. Znači, da li je ta osoba na štakama, znači to, ili je na kolicima, ili uopšte ima neki vid invaliditeta, da je otežanije hoda, znači mnogo im je lakše, znači sad u ostvarivanju, znači samog pristupa svega. I svaku državnu instituciju, kad idu kod lekara i kad idu suda i, na primjer, i kad imaju neke manifestacije ili kad treba da se prevezu, odvezu, opet ponavljam, gradsko saobraćajno preduzeće maksimalno i taj vozač opet gradskog saobraćajnog preduzeća koji dođe kombijem, znači posle ih svakog ono invalida ugura stavi, spusti do zgrade što treba, do rampe, tako da je maksimalna ta, nekako se osjećamo, da vam kažem, ono Da, zaštićeno, da vredimo jednostavno. Mislite da se i svest ljudi malo promenila kada reč o odnosu prema osobama sa invaliditetom, da nema više te vrste diskriminacije, recimo kada vi završavate neke svakodnevne poslove u toku dana, da li i tu vidite to? Da vam najiskrenije kažem. Ili uopšte u vašem okruženju ljudi koji su osobe. Što se tiče, znači, lično mog okruženja, normalno, to je, znači, i moje udruženje i samo moje okruženje, znači, gde ja živim, znači, u jednom naselju koje broje oko 16.000, znači, građana tu, mi smo jednaki sa svim. Mi smo se jednostavno saživjeli tu, mi smo svi 30 godina tu, malte ne. Znači, jednostavno saživali smo se i to se više ne obraća. Jer, na primjer, nama svaki kafić, priča o mom naselju, ono što ja lično znam, ima, znači, svaki ugostit, mislim, vlasnik tog kafića uradio, je od drveta jednu malu rampicu da može bilo ko da prođe, ili one sa štakama, ili svako ima svoje mesto, da pomeri, znači, stolicu da bi on stao sa kolicima. Znači, sve to. Drugačije se jednostavno osjećam, a verujte da ima, ostalo je onih 20% onih koji nas gledaju i dalje. Da, uvek će ih biti. Ali uvek je to tako. Šta je ono što vama sada nedostaje? Dosta toga je rešeno, ali šta je ono, da li ima još nešto što vam nedostaje što biste volili? Pa ja mogu samo da napomenem ono, na primer, da je što se tiče samog udruženja uopšte, s obzirom da smo mi nevladina organizacija koja je nastala 2009. godine, znači uopšte zakonodavno, znači i po evropskom standardu i onako kako je donao zakon Republike Srbije, znači naša misija je najviše da se borimo za ostvarivanje prava osoba sa invaliditetom predviđenih međunarodnim domaćim zakonodavstvom kroz poboljšanje izuzetno teškog socijalnog ekonomskog statusa. Znači da se urade izmene i dopune te, znači, zakonske regulative i da mi ulazimo normalno u društvene tokove. I onda smo uradili nekoliko ciljeva, znači da sprečimo diskriminaciju, da nema više stereotipa predrasuda. Izvinite što ovako čitam, ali sam otprilike donela onako da primjenu politike jednakih u mogućnosti oblasti, znači zapošljavanja, rada, obrazovanja, kulture, sporta, rekreacije, stanovanja. Ja mogu da vam kažem i za moje udruženje da smo mi, znači, i prvaci Srbije i u stonom tenisu, u boru na sportskim igrama invalida, da smo sada u Smederevo osvojili isto prvo mesto u šahu. Mi imamo divne ljude. Znate, naprimjer, dajemo naprimjer to i da omogućimo jednostavno pristup tom životnom okruženju i što se tiče svega, mogu tu još da napomenem da smo mi maksimalno, znači, pružili našim
znači osoba sa invaliditetima, podršku i imamo besplatnu pravnu pomoć i advokatsku pomoć. Pretpostavljam to negde i zapošljavanje tema koja je jako bitna i dosta osoba sa invaliditetom je zaposleno u Srbiji 2012. pa na ovamo i dosta žena, što je jako bitno. I evo jedan vaš komentar na izjavu predsjednika Vučića koji je rekao da će budžeti za podršku invalidima biti veći iz godine u godinu. To je lepa vest. Jeste, to je rekao i rekao je ovako prvenstveno ono što smo mi prvo zapamtili, verujte, rekao je ima para, verujte. Evo možete i sami da pogledate snimak, rekao je ima para i mi smo jako srećni, znači zbog toga i presrećni jednostavno da i da nas vodi takav čovjek, mislim, ono, i da neko misli na nas. Ministar rada, gospodin Zoran Đorđević, je također najavio jaču podršku osobama sa invaliditetom, što nije naravno bio slučaj, opet se vraćamo na taj period od pre 5 godina. Evo i sami ste mi rekli pre emisije da je slaba bila podrška ministarstva rada. Jako slaba podrška ministarstva rada, ali mi smo, opet vam napominjem, što ja kažem uvijek građani trećeg reda, uvijek smo nekako bili u zapećku, tako da kažem narodski, mi smo nekako bili zapećak, znači svega toga. Kao što sam napomenula, 80% nas je jako visoko obrazovano, a otkad, opet pričamo, otkad je krenulo, znači ovo da se i sama vlada Srbije i sam predsjednik, znači zainteresuje za nas, što se tiče samog ministarstva, jeste to mlado ministarstvo, sada da napomenem, i mlada ministar, mislim, po stažu došao, ali sve znači u slozi, u zakonu i kako treba da se to sprovodi, znači kako treba dalje. Znači ako treba za slabovide to, znači rešit ćemo, ako treba za paraplegičare to, znači rešit će. Znači neće ništa, invalide ništa neće uzeti preko, verujte, nego ono samo, onu potrebu, ono samo za taj, da bi mogli da živimo u toj sredini, da budemo, eto, ravnopravni, razumete. I bitno je da vi sada možete da dođete do predstavnika vlasti, ranije su bili nedodirljivi, prosto vi niste mogli, bilo nezamislivo da vi komunicirate s ministrom, da mu pošaljete, ne znam, mail ili da sada možete ministra zaustaviti, prosto imamo. Evo, na primjer, još, evo, ja se sada sva ježim, ono što smo mi, na primjer, imali priliku, bili su tu i ostali ministri sa nama, van našeg, što ja kažem, resornog ministra, van našeg, znači, predsjednika države, bili su tu još i ministar Vanja Udovičić, bio je ministar prosvete, pa ne mogu još da sedi, pa su bili gosti, bio je i sin Tomislava Nikolić kao gradonačelnik Kragujevca, onda je bio i, da ne napominjem sad ove, oni su svi ostali sa nama, jer posle toga je bila izloša, znači radova, znači svih invalida, da vidite kako oni lepo pletu, kako lepo rade ikebanice, kako imaju svoje radove vezene i sve živo. Vučić je posle prošao sa njima, predsjednik države, pardon, izvinite, je prošao sa njima posle kroz tu izložbu, pa je imao, igrao je šah sa jednim koji... Da, to smo imali priliku da vidimo, da. Da, ono je bilo fenomenalno. Isto, to, ja ne znam, taj doživljaj isto da vidite, ja ti kažem, ja ne mogu da vam opišem, ne mogu da vam dočaram, to treba da se vidi. I oni su ostali svi sa nama, svi ti ministri, svi ti, da, bio nam je predsjednik Mirović, predsjednik vlade Vojvodine, ma ne znam ko nije bio, jednostavno ono što sam ih ja poznala, ono da bude, oni su svi ostali, ministar Đorđević isto sa nama, ja ne znam s kim nije stao da se slika, s kim nije popričao, do koga nije došao, naprimjer Vanja Udovičić, ja ne mogu zaboraviti koga nije pozdravio, zagrlio, čak su nam bili tu, ne znam da se sjećate, ono, ja imam talenat, oni što su gluvo nemi, što su igrali i oni su bili gosti tada. Znači niko nije zaboravljen. Tako je, tako je najbitnije. Ja bih da prokomentarišemo. Ne, mogu samo još da dodam. Još jedno, što se tiče da verujte, da suze na oči natera, ja sam malo više emotivnija, ali verujte da sam videla pola sale da su bile suze u očima kad je predsjednik Republike rekao, bio sam na mnogo skupova, bio sam na mnogo veličanstvenih skupova, ali ovo danas, ova ozarena lica i ovaj osmeh, ovo nisam doživio. I bitno da vi više prosto niste nevidljivi, a to je negdje bilo celo suština da konačno postavite vidjeti da svi vidimo da ste vi tu i da možete mnogo toga da doprinesete u ovom društvu. Predsjednik Vučić je najavio i da će predsjednici udruženja osoba sa invaliditetom učestvovati u donošenju zakonskih rešenja i drugih akata.
I to je isto nešto što je jako dobro, jer vi ćete svi prosto znati od početka do kraja kako ide taj proces kada je ove reče i moći ćete da kažete šta mislite, naravno vaš glas će se čuti, to negdje jeste suština, tako taj zakon bude prilagođen vama. Evo, maksimalno znači radi gradska skupština što se tiče znači gradonačelnik i sad bi rekla Dragutin Petronijević, on je član gradskog veća, sad stvarno ne znam zašto, maksimalno, evo, naprimjer, moj predsjednik iz udruženja Ada Čukarice je jako često u gradskoj skupštini, znači na dogovaranju, na donošenju, znači, projekata, na bilo čemu, na dogovoru, u skupštini je, u lokalnoj samoupravi kod nas, ja pričam za moju opštinu, znači Čukarice, znači maksimalno, postoji taj dogovor, postoji to da vidimo kako može ovaj zakon, kako može onaj, odakle ćemo šta da izvučemo, znači čuje se taj naš glas kao što ste rekli, a ja mogu ono, znači iz ličnog iskustva, ono što sam ja videla, znači da moj predsjednik naravno sa nama svima nestaje da bi se to pojurilo, požurilo, zapostilo, donelo, pitalo da li može, da li ne može. Vi među udruženjima, pretpostavljam, se čujete stalno u kontaktu i sarađujete, recimo zanima me posebno udruženje u Vojvodini. Da li ste sa njima u ove, vi ste jedno vrijeme ovdje bili na terenu kao aktivista, ste i radili, pa da li ste imali priliku sa njima prosto da se sretnete, da li ste u kontaktu, pa da vam i kad kažemo nešto, o toj saradnji među udruženjima. Tako, ima saradnje među udruženjima, maksimalno, pogotovo kad se sretnemo na sportskim igrama neke. I onda posle se dole razmene i, i iskustva, drugo i projekti, i onda treće ljubavi, verujte mi. Tako znači, da, i to. I toga ima. Dobro, to je lepo. Tako. Ja bih sada pređem ovako na jednu ne tako baš lep deo priče, ali evo, vi ste pristali da za televiziju Stara Pazova i emisiju Komentar pričate o prosto jednom delu vašeg života koji je bio sve samo ne lep. Da, sve samo ne lep. Moj život je inače bio lep. Što kaže, ja sam rođena 4. jula 73. godine, ne tako davne, ali ipak davne, kao što kaže moja mama, bila sam najlepša beba u komšiluku, ali budila sam pola komšiluka, ali idemo dalje. Ta moja priča počinje tačno pre 10 godina, evo sad će 6. januara 2018. punih 10 godina, znači badnje veče, kako sam ja da nazovem, nastradala, otkad sam ja žrtva porodičnog nasilja. Posle mog razvoda, da krenem ovako, znači posle mog razvoda ja i moji roditelji smo se malo razmimoišli u mišljenjima, da sad ne bi pominjala uopšte bivše muže bilo šta. Naravno, gdje nije reč o bivše mužu, ne, ovdje govorimo o partneru mužu, s kojim da, ste da. Vi žive. Nego kažem, zašto, da bi vam rekla zašto je došlo do toga, kako je došlo do toga. Znači, jedno smo se, ja i moj roditelj razmišljali o mišljenju što se tiče mog razvoda i ja sam jednostavno nekim mojim ponosom, znate, malo ja vučem, malo valjevske krvi, malo užičke, mi smo malo preponosni, malo više i ja, moj ponos nije dao da se ja vratim kod roditelja, ja sam otišla da živim privatno, znači van Beograda, ja sam rođena Beograđanka i sve to, ali znam odakle mi je opanak došao, ali nema veze, otišla sam znači van Beograda, počela sam da radim, sve to bilo super, sve to bilo okej. Da bi nekih posle godinu dana ja upoznala jedno predivno stvorenje, preslatko stvorenje koje je jednostavno ušlo pod moju kožu, gde je umeo i da pruži lepu reč i da te pomazi, zagrli, da shvati, da se druži i sve živo kada treba. Ali ja uopšte nisam znala, na primjer, ko je on, šta stoji ispod njega, ispod njegove pravog lica. Znači, sve to počinje, znači, 2007. godine. Mi smo se počeli prvenstveno da se družimo. Onda je posle došlo da ja sam obožavala, na primjer, da sam sa njim, da sedim sa njim, da pričam sa njim, da provodim vreme sa njim, da svaki... Ste odmah otišli u Valjevo, tako, ili ste kasnije otišli? Ne, ja sam već bila u Valjevu, znači tada, već tada kad sam otišla, kad nisam trebala srati kod roditelja, znači otišla sam u Valjevo, tamo sam našu posao, radila i tako sam i upoznala dotičnog gospodina, ne bih volila ime da mu pominjem, ali nekako mi je malo teško da prevalim to ime preko usta. Upoznali smo se tako što je on počeo da dolazi kod mene na posao i rekla sam sve do toga. I onda ja sam obožavala svaki slobodan dan da provedem kod njega u selu. On je 20 km na primjer od Valjeva pod samom Magleš planinom, gore samo preleti po neki Soko,
zeka ujutru potrči kad ja ustanem ili jelen je na livadi. Mislim, sve sam vam rekla kako je gore. Gde sam ja to? Ali volela sam gore. Gore je zanimljivo da odeš jedan dan, dva, ali da živiš, verujte da nisam znala. To se nevjerojatno u takvom ambijentu da se... Verujte da nisam znala gde sam otišla da živim. I on je polako vremenom počeo mene da odlači od mog posla, od mojih prijateljica, drugarica, znači mojih nekih poznanika, od mog komšiluka, da me izlači, da mi pravi, znači, probleme, da me izole, tako je, da mi pravi probleme, onda prvi, znači, njegov fizički kontakt, znači, sa mnom, da me, ja sam sa drugaricom bila sedala u kafiću, da je on došao, izvukao mi iz kafića, on je mene tu, ja se ne sjećam odakle, on mene tuku već više. Ali zbog čega i šta je prosto tu razlog? Razlog je to, sediš, šta radite tu, tražite one stvari, idemo dalje, nazivo pogrdnim imenima, jer je za njega, malte ne, posle kad sam uvidjela vremena koliko sam živjela, svaka za njega žena je prostitutka, tako da nazovem. Svaka je prostitutka, čak je, da vam kažem, nažalost, prisustvovala sam kad je tukao i njegovu majku. A mi nemoćni, i njegov otac i ja, stojimo nemoćni. Znači, ne možemo da priđemo. To je zapravo, znači, preslikan jedan model zapravo po kom on funkcioniš, po kom je on funkcionisao. Jednostavno čovjek, ja ne znam, ja nemam za njega reći. Onda je, sad, to je prvi put bilo. To je prvi put bilo, ste... to, i od tog prvog puta on je mene dovukao do stana u kom sam ja živjela i na silu, znači, spakovao stvari. Jednostavno, ja sam otišla iz tog stana spakovana, znači, kako sam spakovana, ono, u čaršafe, vamo tamo, i od tada ja počinjem da živim kod njega gore u selu, znači ostavljam posao, ostavljam sve, ostavljam, znači, drugare. Zašto niste odmah otišli kada se to desilo? Ali odmah je počela pretnja. Zaklaću te, izvadit ću ti oko, osjećat ću ti ruku. Tako, osjećat ću ti ruku, znam da živiš u Beogradu, ubit ću ti roditelje, povredit ću ti sestru. Znači, taj strah, znači, počinje. Jednostavno, uteruje ti strah u svaku koščicu, znači, od vrha glave do samog malog prsta na nos. Da ste na kraju prosto morali da odete da živite, misleći da ćete tako zaštititi i sebe. I sebe i porodicu i uopšte prijatelje. Znači, uopšte, prvenstveno sebe, znači, porodicu, pa posle svega toga prijatelje. Čak prijatelj je mojim prijateljima. Verujte, koliko god je nešto i pokušao da stupi u kontakt sa mnom. Da li su pokušali prijatelji da vas zaštite? Pa više ne. Da vam kažem, više ne. Podrška okoline, ne. Verujte da ne. Ostali ste sami potpuno. Da, potpuno sami, jer niko više nije hteo uopšte da obraća pažnju. Znači, jednostavno na to, čak su mi govorili šta je stražilo, to si dobila. U principu, da vam kažem nešto, to jeste tako. Ja priznajem posle 10 godina. Šta sam stražila, to sam i dobila, idemo dalje. Znači, to je to ono nešto narodski. Da bi vam ispričala celu priču. Da, otišli ste da živite. Da, otišla sam da živim gore. Znači, rekla sam pod samom Magliš planinom, znači, rekla sam, zeka protrči po neki put i tako to. Imao divnu majku i oca, sestra mu je udata, rođena u Crnu Goru, i mi smo počeli da živimo taj neki život gde sam ja morala, znači, da idem i u šumu, da sečemo drva, gde sam morala da ustanem u 4 sata ujutru da kupim, da malinu beremo, gde sam morala da odem u štalu, gde sam morala ujutru, kad mi on kaže u 5:30 se ustaje da ga čeka. Nema veze što možda se spava u 5:30, imala da ga čeka vatra. Ako nešto nije u redu, od ručka, to je letelo napolje, sve to je bilo. Da, katastrofa. Jel, jako je mala ova emisija da bi ja vama ispričala, ali ću vam u najkraćim crtama, što kaže, ono, sve ispričati. Znači, sve po... Da, onda su krenuli uopšte za svaku sitnicu, na primjer, dajem primjer običan, taj kupus, znate sami, staviš ga u krčka, stavite koleginicu, kolenicu, i ono se krčka dalje. Ako se kolenica nije lepo raskuvala, ja sam dobila šamar i pogrdne imena i sve živo i da spavam. I na polju, i u malinama gore na vrhu, ili da me izbaci u drugu sobu, ili da mi ne da večeram tad.
ili bilo šta. To je već počelo ono iživljavanje. I nije vam padalo na pamet da prijavite tada isto iz straha da, ili ste isto, pokušali isto, već da se obratite nekome za pomoć? Obratila sam se za pomoć, znači, policijskoj upravi u Valjevu, policijsko upravo u Valjevu je maksimalno, uvek ne mogu da krešem dušu, ja im skinem kapu, izašla u susret. Kad god su uspela ja da pobegnem od osto, on je od njega odozgo, on je mene uspeo da vrati, policija se već više vatala za glavu, verujte mi, verujte. Znači ja sam uspela čak i do Beograda da dođem. Znači, to je vreme kada nije postao ni zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji sada savršeno ovaj to... Tako je. I oni su dolazili gore, sama policija, znači policijska uprava Valjevo, razgovarali s njim, on je obećavao nikad više neće bilo što drugo, znači opet je drugačiji zakon bio onda drugačiji. Da, on sada ostaje da sa vama, ja posle intervencije policije da. On je svakako ostaje dalje sa vama, sada bi bio uklonjen. I samo policija što zamakne dole, on već meni kreće, vidi šta si mi napravilo, bam, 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 dum, dum, idemo dalje, sve to. I onda se ja povlačim, da bi sačuvala, znači, tu živu glavu, znači, što se tiče samog roditelja, prijatelja, svega, postaje manja od makovog zrna, znači, uvlačim se jednostavno, ja sam njemu pod kožu ušla i sve on kako kaže, tako sam i ja radila, da bi to sve bilo okej. Da bi to samo, da bi to funkcionisalo i da bi to bilo, znači, sve okej, sve super, da on kada naiđe, da ti stojiš mirno, da je to sve spakovano, da je to sve sređeno. Pa meni njegova, na primjer, snaja, rođena stric mu živi preko puta, nije smela da pređe na kafu kad sam ja sama kući. Znači, dovoljno se on. Znači, rekla se. I još jednu stvar da vam kažem, ovako, s obzirom da sam ja jako dug, i težak put prošla sama što se tiče, znači, od porodiča, od tog nasilja, znači, od tog prebijanja, tako da kažem, za ovih 10 godina, znači, šta sve. Ja mogu da kažem ovako, žene koje su do sada izašle da govore, znači, o nasilju, preskočile su jedan deo. Možda ih je sramota, ja znate, uopšte da priča, ali svaka žena u tom nasilju, ona se krije iza nekog poroka. Da znam, da li je pila tablete za smirenje da bi ona lakše to prespavala, da bi trpela njegovo seksualno iživljavanje kao što sam ja, na primjer, trpela. Da bi onda bilo neki vid, znači, poroka. Ja sam, na primjer, imala porok da popijem 3-4 rakijice, gore šljive ima, dao Bog, u Valjevski kraj. Znate, sami popijem 3-4 rakijice i mene ti šamare više nisu predstavljali ono. Verujte mi. Da li mi verujete? Dokle sam dolazila? A vi ste jedan problem zapravo zamenili zamenila drugim problemom da bi umanjila, znači, sve to. I kad god sam pokušavala da odem, meni je čak i njegov stric pomogao jednom da se domognem samo Valjeva, ali ne vredi, on je mene već stigao u Valjevo, razumete? Gore nema autobus, ima do jednog mesta, posle se penje gore. Znači, kažem... Vaša majka je iz Valjeva, iz okoline Valjeva. Iz okoline Valjevske. Vi niste mogli ni kod vaše rodbine da... Nema šanse, nikako, ni čak i su dolazili, znači, da razgovaraju. On je meni mleko kad dođe, sve to okej. I onda ja, kad moram, na primjer, moje majci da obećam da će biti sve okej i da ja njega, da ja kažem da ja njega volim i to sve, vamo te prvo moram pogledam u njega da on meni kaže da i onda ću ja da se okrenem, kažem. Da li je ona primetila da se nešto dešava? Da. Ali nije mogla da me izvuče iz tih kanđi. Ne nemoćna da je bila, nego ja joj jednostavno nisam dozvoljavala tad, jer ja sam tad... Mene je krivo, ja nemam svoje dece, ja sam ostala bez svoje dece, razumete, ali kako majka štiti, na primjer, kučka štiti svoje štence, majka pokušala mene, ali u stvari ja sam zaštitila njih tada. Jer on je stvarno, da kažem, monstrum, da, ja sam živjela s monstrum, verite. To je jedna patologija njega, ja nemam reč, jer u terminu medicine ne postoji, znači, s obzirom koliko se ja posjećivala posle psihijatra, ni u terminu medicine ne postoji reč za njega, verujte mi. Moj psihijatar, ja se ovaj put priliku mi pozdravljam, predivno jedno stvorenje koja je sa mnom sedala i slušala, ne, sama je rekla, znači, u istoriji medicine ja stvarno nemam za njega ni dijagnozu, ni ime, niti bilo šta drugo. Da bi došli sad do kobnog. Neko, samo da vas pitam, da li je pokušao neko od vaših prijatelja ili porodice da dođe do vas u tim momentima kada vi niste smeli da im se javljate, kada vam je on zabranio prosto da vi zovete? Ne, on je meni pokidao kartice, telefone. Da li je neko prijatelj sumnjivo nešto prosto i da li je neko pokušao ipak da dođe do vas gore i da vidi šta se dešava?
Rekla sam vam, zadnji put je bilo majka roditelji, i otac, da. Dete je bilo sve savršeno. Znači savršeno, i ručak, i doček, i sad super, i obećanje. I mi nisam nijem tom da im kažete, nijednim gestom pokažete. Da, ali roditelji su znali. Znači sve šta se dešava. Ali opet sam vam rekla, vraćam se na ono što sam vam malo pre rekla. Majka je štitila mene, ali ja sam ovaj put štitila i majku i oce, znači i sestru. I ono što je apsurdno je da vi ste tek kada ste dobili povrede opasne po život, zapravo spasili vaš život. Tek tada je vaš život spašen. Jeste, tek od. Sve dok obne večer, znači ja sam trpila maltretiranje negde oko tih godinu dana, znači dok obne večeri, na badnje večer 6. januara 2008. godine. Tada sam imala 33 godine. Bili smo gore, došla moja sestra iz Crne Gore, zet, sestrić, mi smo, znači, svi ono, radostan dan, praznik, godišnji, znate sami sve to kako ide. Divan dan jedan smo proveli, onda uveče trebala badnja večera da bude i onda mi zafalilo nešto malo za tortu, ja sam ga poslala, znači, u prodavnicu tu seosku da donese, međutim, njega jako to dugo nije bilo. Mi smo ostali normalno, tu je bila familija, svi vam, u principu, popila se koja čašica rakije, popila se koja vinco, poslužili smo se, jeli večer, ali sve živo dok on nije došao. Mi smo postavili badnju večer, on je došao. Ja mi verujete da sam ja prvi put videla da nekom oči mogu da zakrvave. Ja kad sam čula to zakrvaju oči, mislim, ali to je za mene bilo kao pojam. Ali ja kad sam videla to prvi put rođenim očima, ja sam te dovoljno shvatila da bude. I on je krenuo tad, znači, izvinite, sad ću malo da budem prosta, znači, to sve. Sad sam bio dole, čuo sam sve, od krštenog kuma, pa do ovog, pa do onog, pa svi su spavali sa tobom, pa ja to treba da čujem u seoskoj prodavnici, pa droljo, pa kurvo, pa sad ću da te isečem, pa sad ću da te ubijem, pa sad što, i pokušava njegova rođena sestra da smiri tenziju, gde on kaže ti se ne mešaj, premeštaju se u donju kuću. Ja polako uzimam jaknu, znači da bi se izvukla od njega, jer on kaže sad si gotova i samo nastavlja. Svi čekali tebe da dođeš iz Beograda, da bi spavali sa tobom, da bi radilo, pa ja tek sad čujem šta si radila, pa ti si se i za pare. Ja ne mogu više svega da se setim, razumete šta je sve tu, ali samo je problem, samo su mene čekali. To je najveći problem njemu u glavi. I, znači, svaka žena je za njega, a pre toga, i izvinite da se vratim, tek u međuvremenu, od kad ja počinjem s njim da živim, ja u stvari vidim da, znači, on unazad, svaka devojka koja je bila pored njega, znači, je prošla sa batinama, sa šamarom. Ali vi to niste znali pre nego što ste sa njim ušli u vezu, da. Znači, i ja polako, znači, sam uspela da uzmem jaknu i da preskučim preko ograde u susedno dvorište kod komšije. Te on počeo mene da traži, ja sam legla bila u sneg, te on počeo mene da traži da bi se dokopala dole bar njegovog strica, znači tako se zove jedno mesto korita dole, znači da bi se dokopala do dole bar, i on je krenuo i u vajatu i u magazu, znači sve, dobit će jednu kuću, drugu kuću i sve, i samo je viku ubiću kurvu, ubiću je, i ja sam ležala tu u snegu dok se on nije smirio. I već više kad ga više nisam čula, ja sam preskočila drugu kapiju i krenula. Umjesto da idem okolnim putem, ja udarim glavnim. Sneg je bio jako velik. Ja udarim glavnim putem i on me preseče okolnim putem koji sam ja u stvari trebala da krenem da bi se domogla njegovog strica. Samo da sam ušla kod njegovog strica u kuću, ja mislim da bi bilo sve ok. Međutim, dokopa me tu se jedan deo zove tako korita. Tu se dokopa. Ovako mi neko lampicom i ja sam znala da je on, ja sam samo rekla dobro večer njemu. I on je mene pitao samo gde si krenula. Ja kažem, hoćemo se ovde raspravljati. I to je krenulo. On je mene prvo udario. Od prvog udarca, znači pesnicom, ja sam pala na taj asfalt tu. Već sam bila onako polo šamućena, onda mi je seo ovde ovako. Znači, počeo da mi treska glavu od beton.
koliko je god, mislim od asfalt, pardon, koliko god je mogo. Onda me je podigo i viko, ustani, ja nisam mogla tada da ustanem, ja sam bila obezijena, i ustani, i ustani, i ustani, a i dalje vređa, vređa, da vam ne ponavljam. Preko nekoliko, ne preko niko, to je bilo preko 100 puta, ali samo jedno te isto, jedno te isto, jedno te isto te ubija. I ja ne mogu na noge. Znači, ne može da me digne na noge. I on pokušava, i on kako me podigao, one cokulčine, one zimske, on je mene tad udario. Tu, ja sam zakukala koliko sam imala, znači, snage, to je puklo sve. Pa me prebacio preko ograde jedne u livadu, sad kod tog strica, ja već, znači, vidim od njegovog strica kuću dole, ali smo tu u toj livadi. On je odlomio taj plot, tako se to zove, tamo u Valjevu, to drvo, mislim, od ograde. On je mene tukao s tim od glave do pete, ja više nisam znala gde. I vuko, ja se sećam, jakne crvena je bila na meni, i vuko me po toj livati, i vao, i hranio me snegom, i ubio, i išao u tiro, ja više nisam znala gde, šta, kako. I gde, šta, kako. I ja se samo sećam zadnje u toj livadi, znači da sam se, ja samo rekla, majko, oprosti mi, tako sam rekla, i ja se ne sećam više ničega. Ja sam se probudila, potpuno imali prekide, tako je, ja sam se probudila sutradan u Valjevskoj bolnici u šok sobu. Posle toga, znači su mi kad sam se probudila u Valjevskoj bolnici u šok sobi, prvo kad sam otvorila oči, živa sam. Drugo, ne mogu da pomenem ni ruke ni noge. Ja ne znam kako izgleda. Uopšte, okrećem se, vidim gde, šta, kako. Shvatim gde sam i znači idemo dalje. Posle sam čula, znači kako su dolazili dok sam ja bila u Valjevskoj bolnici i policija, znači sve istraga. To se desilo u 9. Policija je vas, bukvalno kako ste mi rekli, izvukla sa tog mesta. Da, vatrogasci čekarkom. Vi ste bili poluživi. Da, tako je. El on je, s obzirom da je bio, to sam zbola kad sam rekla za krvavele oči, je bio u vidno alkoholisanom stanju. To sam zbola da vam kažem, el oni su dole u toj prodavnici, vjerovatno, stali, popili koje piće, razumete, da je to akumuliralo, znači, pri njegovom pijanstvu. Da je, oni su mi rekli, u 9 uveče se to sve desilo. U 5 ujutru, verovatno dok je on bio, ali on je otišao iz te livade. Znači, meni to policija priča, ja to ne znam. Ja se samo sećam da sam ja u toj livadi, znači, izgubila, u stvari ne sećam se ničega više. Iz te livade, oni su mene našli 300 metara dole u potok, on je mislio da je mene ubio i bacio dole u taj potok korita dole. De. I on je otišao kući. I to je bilo u 5 ujutru, kad je stigla hitna pomoć, kad je stigla policijska uprava Valjevo i jedno vozilo ovog vatrogasno. Onda su uspeli da skinu vrata sa štale od tog strica i polako da me izvuku. S obzirom, kaže, pošto sam ja bila u toj hipertemiji, znači smrzavanje sve živo, kažu da posle 2 sata se umire od toga. Ja sam uspela da preživim, jer što kaže, zahvaljujući zdravom srcu i bavila sam se sportom jako dugo, mislim, to se vidi i po meni, malo da se nasmijem, da sam uspela, znači, da preživim zahvaljujući jako zdravom srcu. Da je to opet jedan fenomen. Šta se dešava u Valjevskoj? Kasnije dijagnoza koja dijagnoza je bila... Šta se dešava u Valjevskoj bolnici? Ja sam pokušala da pomerim ruke i noge, videla sam, ja sam bila gola, tople infuzije su bile na meni, ja sam bila smrznuta, ja nisam imala prste, ove nokte, ja nisam imala ništa, ja sam bila, moje tijelo je bilo boje kupine. Znači, ono što sam ja uspela da vidim. Dolaze mi sestra i mama, javio je on je njima javio šta se to desilo. Sestra i mama mi dolaze kad su videli đavo odno, sve to. Invaliditet je, znači, posle toga, posle mog lečenja, od 4,5 meseca koje je trajalo lečenje, ili, znači, onda je ustanovljen moj invaliditet i onda sam tek 2011. otišla u privremenu penziju i onda 2012. onda radi se retest, s obzirom da sam mlad penzioner, da sam i mlada, možda se desi i oporavak neki nešto, i posle godinu dana kad su me zvali na
tu reviziju, onda sam trajno penzionisana 2012. godine. Šta se dogodilo sa vašim partnerom? On je tada uhapšen, pretpostavljam, on je tada, koliko je proveo u pritvoru? On je tada uhapšen, znači odmah su ga uhapsili, on je proveo u pritvoru samo mjesec dana i pošto sam ja preživala, onda su ga pustili da se brani sa slobode. Da se brani sa slobode i to suđenje je trajalo 4 godine. Jer je on izjavio na sudu da sam ja upala u rupu. Da, vi ste imali problema i da dokažete da prosto da se zaista desilo nasilje. Tako, i da se on čak i žalio apelacijenom sudu, da je apelacijeni sud, znači, vratio da je to neosnovano s obzirom da su svi lekari izašli i videli, znači, da to nije odpadao od rupu, u rupu, nego od bilo čega. Mi se svi sećamo tog periodu pre 2012. Tako kada je bilo prosto ta korupcija rasprostranjena i kada je reč o sudstvu i policiji, što danas je nezamislivo prosto, ali to se upravo, eto, da potvrđuje i vaša priča na kraju. I samo da bi vam tači nadovezala još nešto. Na svoj zahtev sam izašla iz Valjevske bolnice. Znači, prebacujem se za Beograd. Ja sebe ne vidim ni dalje. Znači, sve to. Dolazim privatnim kolima, znači, za Beograd. Primaju me, krećem. Znači, u urgentnom centru. Dovozim urgentni centar i znači krećem od ORL, pa onda sve. Drugo, s obzirom da sam bila povređena, znači od glave do pete, šta se dešava, ni za koga nisam, gde god sam ušla, da li na hirurgiju, neurohirurgiju, ortopediju, da li, nebitno, gde god nisam za njih, a ja gotova, znači umiram, sva polomljena, sve živa. I na kraju sam doktorki na ultrazvuku, pošto sam vaginalno krvarila, razumete, smrdela se me da požurim, da se obučem, da izađem napolje, jer ja smrdim. Onda me zbrinjavaju na grudnoj hirurgiji, znači, kod nas u Beogradu, znači, zbrinuli smo na grudnoj hirurgiji, ovim putem ih stvarno puno pozdravljam, znači, i gde mi nalaze? 10 rebara, faktura, prolazni izliv u plućnu maramicu, ne znam šta mi nisu našli tamo. A ja otečena ovoliko, ubijena. I rekli ste mi da je u stvari najstrašnije saznanje to da ste vi kao zdrava osoba ušli u vezu sa čovekom i izašli kao bolest. Tako je, da me majka rodila pravo i zdravo, znači da me napravi neku invalidom za ceo život. I kako se vi danas, evo, posle toliko vremena nosite sa tim i evo, konačno ste pristali pričati o tome javno, trebalo je dosta godina i da vi smognete snage prosto da o tome govorite. Kako se danas osjećate sa ove vremenske distance? Sa ove vremenske distance, verujte mi ovako, ja sam po prirodi borac, jako veliki. U principu, kada sam izašla iz bolnice posle 4,5 meseca teške borbe, znači, i šta sam sve preživjela u toj bolnici, znači, i posle teške borbe, onda naučiš, moj oporavak je jako dugo trajao, prvo naučiš sve o svojoj bolesti, a moja bolest nije jedna, nego ih ima nekoliko. Znači, kraš sindrom, ja sam bila na bazi kraš sindroma, to preživljavaju, znači, ovi rudari kad se zatrpaju ili od zemljotresa, znači ja sam bila na bazi kraš sindroma, znači nema šta na meni nije bilo ubijeno, razumite. Naučila da živim sa svojom bolešću, sve naučila o mojoj bolesti i krenula napred, znači dalje i idem. Ja sam prvo izašla ispred zgrade, sećaju se još moj komšiluk, tako da nazovem, mog belog bade mantila, prvo ispred zgrade, pa sam malo od zgrade, pa malo do prvog parkića, pa sam malo sa mamom, malo sa tatom, pa sam onda krenula malo sa sestrom. Ja ne mogu zaboraviti samo onaj čin kad sam ja već mogla da hodam, baš ono dobro, da kažem, da budem dobra na svojim nogama, što kaže, da imam osnovu na svojim nogama, kad me sestra odvela kao dete jedno malo u zoološki vrt i mi smo proveli jedan dan u zoološkom vrtu i ja kažem, kao kuću u liftu sam se obradovala, jer sam kao mala to da bila. Zaboravili ste kako izgleda normalan život. Tako je. E, to je to. I krenulo, da. I borite se. Rekli ste mi da se i danas plašite i da vas neko uvijek prati kada idete kući u večernjim satima. Jer on je mene dok on... Da li ste imali neke pretnje posle njega? Jesam. Ovako, jesam. Da li vam i danas on pravi? Ne, on više, ja mislim, da, već... Vi danas imate partnera koji... Da. I vaš, kažem, život je negde sada daleko, daleko normalniji kako je bio. Kako da ne, daleko, kako da ne, što kaže... Prosto me samo, kažem, taj strah koji imate i dalje... Da, taj strah i dalje postoji zato što je u ovom vidu koliko je trajalo suđenje 4 godine, znači koliko je trajalo suđenje 4 godine, on je
došao, razbio šofer šajbnu na porodičnim kolima. Onda je mene jednom sačekao u parkiću kojim ja moram da prođem do svoje zgrade. I dan danas, kad ja treba da prođem pored ta dva bora u tom parkiću, znači, da li je to bio dan, noć ili bilo šta, ja osetim tu, ja se tu gušim, verujte mi. I uvek me neko prati. I ja ako preko dana skupim hrabrosti, ja idem za nekim, ja vidim nekom šiluk i ja ću za njim da idem. Samo mi je bitno tu da prođem. Samo mi je bitno tu. Jedno me je na semaforu video, znači to pokušaj da se vrati, ja sam zviznula kuću i otišla, ja već više nisam mogla da izlazim napolje, ja sam tada imala traume, da sam ja sedela kući sa otvorenim vratima, znači i na stoličici jednoj, znači i na tom semaforu, ja sam stalno mislila da će on ponovo na taj semafor, ja više nikad nisam prešla peške, verujte mi, jer uvek mislim da će on biti na tom semaforu. Ja bih voljela za kraj da i vi uputite jednu poruku ovako ženama koje trpe nasilja, a ne smiju da ga prijave, da ih prosto ohrabrite da to urade, kao što ste evo i vi na kraju smogli snage i izborili se na neki način s tim problemom, naravno sa teškim posljedicama, ali i dalje, kako ste rekli, optimista ste i naučili ste da živite sa tim problemom, a i Srbija danas ima zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji je jako dobro uređen kada je reč o tome i od 1. juna se primenjuje 2017. i već je dao dobre rezultate. Jeste, već dobre rezultate je dao. Ali samo kažem jedna poruka. Da, jedna odlična, evo ovako za kraj svim ženama, znači nemojte čekati kao ja što sam čekala. Na prvi šamar ide drugi, na drugi šamar ide treći. Ma koliko god da ga volite, da imate 15 dece sa njim, nebitno je, deca će porasti, nema ni jedno dete koje se nije podgajilo, verujte mi. Znači, verujte mi, slagaće vas bilo ko ostala zbog dece. Koje dece? Ma ne možda me vežeš. Znači, prvi šamar, doviđenja. Znači, nemojte da dočekate moju slavu kad vas molim. Znači, svaka žena, ma na prvi, povišeni ton, znači, recite mu da ga spusti, da sve može lepim i meni putem da se reši. Jel treba negovati ženu? Žena je majka. Eto, s tom rečenicom ćemo i da zaključimo. Hvala puno još jednom što hvala i vama, naš hvala, gosti, divni ste. Podelili sa nama ovo je vašu priču. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.